Da, evo sad sam bio gore sa momcima, znači u 14.20 je primljena dojava o požaru. Nije se znalo da li je reč o objektu bioskopa, bivšeg bioskopa Kozara, ili je neki pomoćni objekat po sredi. Ispostavilo se da je krov u pitanju, najverovatnije tamo izbio požar. Ima dovoljno ljudi, dovoljno vozila u ovom trenutku. Ono što mogu da vam kažem da će intervencija potrebati. Ja bih voleo da odavde ode poruka da nema mesta panici, da ljudski životi nisu ugroženi, nema povređenih, nema poginulih, niti opasnosti da se požar proširi. Će sama intervencija potrebati i bit će jako puno dima. Gore ima i požara i dima. I to je, Boga mi, dobro zahvatilo krov, tako da će verovatno doći i do rešavanja istog. Znači, bitno nam je da ovi ljudi koji sada gase budu na bezbednom, da se niko ne povredi, a intervencija će, kažem, potrebati. Nema, kao što sam rekao, to je, zahvaljujući brzom stizanju na lice mesta, odsečena kao mogućnost. Restoran koji se nalazi u blizini je evakuisan, znači osoblje restorana, tako da nemamo sad, za sada ugroženih ljudi uopšte, nije očekivano da ih bude uopšte. Ne, verujte, znači ovde će se raditi uviđaj kada se požar u potpunosti ugasi i to će potrebati. Najverovatnije se to danas neće ni izlaziti s tim informacijama, verovatno sutra ili preko. Povređenih nema, sada nema, sve nema. U redu. Ok, dolazi ministar Dačić, pa ćemo njega da informišemo, pa ćemo on onda još.